Ignorisao sam svoju ženu 100 sati. Bolja reč je pokušao sam, jer je goca dala sve od sebe da dobije moju pažnju. Pitajte se kakav sam ja to muž. Dobro pitanje. Ajde da vam objasnim. Znate da sam ja strastveni gamer, a moja omiljena igrica je Legend of Zelda. Zadnji deo sam igrao na stotine i stotine sati i igrica je savršena. Onda... Ljudi, sad pogledajte ovu mapu. Od svih umetnosti, filmova, serija, pesama, po mom mišljenju, ova igrica je vrhunac ljudske kreativnosti. Stvarno to mislim. Uglavnom, ja sam tu igru toliko igrao da je znam na pamet. I već godinama iščekujem novi deo. Koji upravo izlazi? Baš zato sam rekao da me ništa ne zanima, uzimam godišnji odmor i prvih 100 sati ću maksimalno igrati igricu. Ne zanima me ništa. Čak ni moja žena. Ne, slušat ću te šta hoćeš, ja me zalijekao da molim te. Ne! Koji je tvoj problem? Daš nisi u krevetu. Dariju. Znaš ti ja pametnije stvari da radim, osim da provodim vreme sa svojom dosadnom ženom. Koliko je sati? Vreme da igram Zeldu. Ozbiljno, koliko sati? Tek sam počeo, bać sad izaš igrica pre sata vremena, šta hoćeš od mene? Treba budeš uvodna. Hoćeš me ignoriš se sad ako... u budućnosti. Šta miš, koliko ćeš igrat dana ovo? Dana? Meseci. Meseci, godina. Aj, dve godine recimo. Sjećam se jedne godine kad je izašla Zelda. I ta cijela godina je prošla u znaku Zelda, pošto ti stalo igra Zelda. Ti zvukovi iz te igrice su mi ostali urezani u sećanju. Ajde ga na slušalica, mi želim mislim o tebi. Igrao sam do 4 ujutru. Imao sam velike očekivanja i Nintendo je uspeo da ih sve nadmaši. Igrica je 10 puta bolja nego što sam ja mislio da će biti. Samo sam želao da se odmorim i sutra ujutru da nastavim opet. Ostavila me. Mislim, ovo je samo privremena šema, brate, goco. Kao da ne znaš da si mi ti glavna princeza, da mi nije glavna princeza Zelda, brate. Sve ne znaš šta mi je ostavila ove džukele već kad mi je ostavila. Mogu je poneti njih. Ćemo se da se družimo sa Zeldom, ko šiša gocu, a? Skoro 6 godina veze i sad je odlučio da me ostavi. Ajde, imamo šta Zelda ima da kaže tome. Gerber me smare, meni je dosta u životu i stavit ću mu stvari u želatim. Nikad ga nisam kuala u životu. Dario spava, moramo da uredim dok se ne probudi. Vratila si se? Da. Znaš da si ti glavna princeza, don't leave me, don't leave me. Ajmo, nećete ostaviti. Ne znam kako da se osjećam. Još tražim, ceo dan tražim, Delije. Zašto stavljaš moje stvari u dželo? Hvala, zašto ona stavlja? Smo, ovo sam jedino radila s folijom i ovo je jedino ostalo u obliku, a ovo ostalo bez folije pa je propalo. Paralizovan sam, brad. Ključevi od stana, goco, da si normalan. Jer ti nas tražiš ključe. Šta radiš? Lije mi alone, pusti igram Zeldu, brate. Ne, Dario! Prvi dan je odlično prošao. Ja sam gameovao, a za gotovo sam se dogovorio da me ne smara, osim ako se ne desi nešto neverovatno i nadprirodno. Znači, kiša nigde ne pada, samo pada u ovom jednom delu. Znači, ovako tu pada kiša, tamo nigde ne pada. Evo pogledajte, tu ne pada. Tu nigde, evo god se ne suvom. Ovde pljusti kiša. Evo, palo odjednom jako kiša. God su ovaj neki glitch, brad. Šta je ovo bilo?
What the fuck? Ja zapravo mislim da neko baca vodu sa zgrade, ali već 10 minuta, tako ne znam. Kao pada kiša na 3 metra s 3 metra. Kao ono jedan ljut oblak. O, u životu nisam vidio. Evo, sad sam stao ispod oblaka. Stvarno onda pada kiša. Bro, nema smisla. Šta? Reci Coca-Cola, da ti se ne dodiruju lips. Ajde. Coca-Cola. Kako? Coca-Cola. A? Kako? Coca-Cola. Coca-Cola. Pa mogu ti samo i normalno da kažeš, ne dodiruj se. Dobar dan, momci. Kako je izgleda kao neki matore čovjek? Nemoj. Hlad, nije bilo za tebe. Kaži. Ti meni. Molim? Kaži. Iako sam bio na godišnjem odmoru, morali smo da rešavam neke papire oko firme. Goca rekla da je sve okej, da ponesem svoju igricu, da će ona da radi sve ostalo. Molim te, ja toliko da počeš, brate, da staneš, smaraš. Brate, nemoj me smarati. Ja sam iskreno mislila da ti voliš da provodiš vrijeme sa mnom. I kad ti počeš da igraš igricu i kad nećeš provodiš vrijeme sa mnom zbog igrice, ja sam toliko uvredila. Molim, nešto mi kažeš? Brate, ja nisam dugo vozila. Samo moram da popišaš par papira, nećeš ni primijetiti. Isto će ti biti kao kod kuće, poneseni tenda, sve će biti okej. Okay. Šta je ovo? Joj, Dario, pada kiša. Dario, ja nisam dugo vozila kola, Dario, ti uvijek voziš kola. Zašto svi ovako voze brzo, zašto je kužu u Beogradu, Dario. Mami, zašto igraš sad igricu, pogledaj šta se dešava. Bukvalno ništa se ne dešava. Imam jedan pitanje za tebe, znači ovo svi žele da čuju ljudi. Wow, znači sad i ja želim da čujem, ajde. Recimo, jednog dana imaš dete. Dobro. I to dete bude ćerka. Dobro. Da li bi dao ime Zelda? Da li bi je dao ime Zelda? Ti, brat. Ako bi išao u Srbiju u školu, svi bi je bulinu, ali tako da. Dete bi te mrzalo do kraja života. Ovo je kao ono dobro. Mila je baš lijepo ime. Jeste. Previše Mila, ajme nastavu dalje. Što kažeš? Ovo nije hint da ljudi ne misle. Pa. Trudni smo, ali ste primijetili se Goca ugojila. Marš tamo, smršala se. Ti se ugojila, ti si trudni. Nisu se ugojila, opa smo smršali. Niko se ne trudnio. Pa Darija, ja mislim da je bolje od njega. Da, smršao sam, a? Ja hoću saslušati, nekad sam zatvorim. Nekad sam... Šta mislimo, 100% imamo milion krpelja na sebi. Znači... Buraz, znači, u kojem sad sam 3 video na sebi, ko zna koliko imamo dupe da su mi ušli. Na nozi, mrak, Kratos, po 40 krpelja na jednoj nozi. Da, brate. Znači, horror film, brate. Brzo prelistaj, brate, knjigu, daj neki otrov da popijemo, da preživimo. Ovo je moj horror film, brate. Dobro, je smirila se konačno, Goco. Stavno si bi zveze paničila. Ti si paničio. Update, kupili smo ovo na Damo Kerovima. Treba da djelo je za 6 sati, a to smo se stvari već rekli. Čekaj, malo izluftiram. Ovo nije kad dobiješ krpelje, nego da te ne ugrizu. Pa to ćeš kući kad dođeš. Ma, buraz, odmah. Ne slučaj se neki. E, a gledaj se, uzme lik sebi. Dođi meni. I on ostane. Bro. Da, stani. U, ali mirišem na ovaj dekutan, brate, šta je već. Vidite da smo odradili sve papire za firmu. Ima li tu? Vidiš, pogledaj. Aha, ima. Što je samo na jednoj nozi, da, svuda ima. Svuda. Sad ćemo im dati, opa ćemo sačekati par sati da opadne. Jo, bravo. Ručko. Ručko, ajde, ručko, ajde. Stani, glasno, stani, mili. Stani, mili. On zna, brate, da je ovo za krpeljak, kažu. Ajde, ručko. E sad snimi ovo. Pogledaj Kratosu. Vidi. Pogle, savi od krpelja. S njim ono šapi ima 20-30 komada. Ima i na vratu. Svuda ima. Dobar dan i dobrodošli u vaš omiljen show. Koliko imaš krpelja? Krpelja. Pišite dole u komentarima šta mislite koliko imam krpelja. Sad ću da krenem sa brojanjem. Ne idu na glavu krpelji, to su više bule i vaške. Glava nije toliko topla. Oni više se zavlači ispod. Ne bi trebalo, imam puno krpelja jer sam nosio dugu odeću. Nisam mi padao na kožu, do duše sam video na ruci jednog kojeg sam ovako skinuo. Znači najviše idu pod pazuh, idu tako oko struka, između guzova i tako to. Meni najgore što ja sam onako pun mladeža, brate, da to
Ne znam da li krpilj, ne. Mislim, nije. Šta meni mogu gledati? U onim dijelu tijela ne vidim nigde. E sada, vidimo. Evo, gledam se, znači nijem nigde. Čudno mi je, s obzirom da kerovi imaju po 200 komada, kupio sam pincetu, sreće nisam morao da je koristim. Inače, kad vadite krpelja, ima kao neka teorija, nešto vrtiš u lijevo, pa vrtiš u ovamo, 20-30 stepeni. Znači, kad se hvata krpelj, gledajte da uhvatite što bliže, znači da ga uhvatite za glavu, da nije za tijelo. Znači, uhvatite ga što bliže koži, i onda ga vučite. Želite da glava ostane zakačena, to nije dobro. Nikad u životu nisam izvadio krpelje iz sebe. Možda sam, imam neku otpornost da ni ne znam. Zabio sam puno puta na pecanju i kad smo snimali onaj klip preživljavanja u šumi, svi su dobili krpelje osim mene. Sad će ovako da nosim kapuljaču i rukave sad da mi ne dođu krpelje neki. Uglavnom moram da sačekamo par sati. Za 6 sati bi trebali svi da otpadnu, ali aj kao pošto su sveži, možda otpadnu malo ranije. Tako ćemo sad malo da blijemo. Sreći, ponosan switch. Ja se pregledam ceo, nema ništa. E, dobro je. Žao mi, tu su zatvoreni u tom karantinu, brat. A. Ko zombi neki da su. Beži meni. Beži tamo. Beži od mene. Beži tamo. Zombi. Beži, zarazite me, beži od mene, beži. Plot twist, kasnije sam gledao, našao sam dva komada, nisam zakačen na mene, ali smo bili u majici. Ja sam rekao da kad izađe Zelda, želim 7 dana igram Zeldu stalno. A Dario. U pravu si, nisam rekao gde želim da igram. Tako možeš da igraš u gradu. Gde će igrati u gradu? Šta možeš da radiš u gradu? Ili imaš neki plan? Nije. Što želiš da pričaš s dedom o politici? Pričala sam se sat vremena. Imaš kupit ću ti nešto. Šta? Šta god ti želiš. Ja imam Zelda, imam sve što želim. Kupit ću ti nešto što je bolje od Zelda. Šta je to? Ne znam, smislit ću usput. Ti sad hoćeš da ja tebe vozim po graju, tebi zabavljam. Da. Ja imam svu zabavu koju mi treba. Pa ja nijem. Pa... Dario, moraš kad se oženio, ti si potpisao tamo, pisao da moraš mene da voziš u grad. Gledaj što viri. Uspeli smo neko da ih zavežem u gepeku, ne pitajte ništa, puni su krpelja, ništa im nije otpalo. Idemo kući i izlaćemo vajt krpelja ako se uhvate neki na nas. Nemoj što ti... idemo kad nisu otpali krpelji? Zašto se ja smorila? Nešto Dario igra igricu, ignoriša me, ne, nema što da radim. Ja sam bacio sve stvari na pranje, znači pregledao se još jedan za svaki slučaj. Ništa. Clean sam, clean. Ovi likovi nisu ni blizu clean. Bukvalno vidim po kreticom stomaku da ima. Ali dobro, tu su oni sa malo bleje, u karantinu su na terasi. Čekamo da im otpadnu, večeras bi trebali svi da otpadnu. Koliko si sat igrao? Previše. Da. Čest snim tvoje reakcije. Kako to što je moguće? To je 3 dana. Da li me lažeš? Ti si prošlo igrao 120 sati, a sad ovu već 65, kako to? Ne znam. 65 sati sam već igrao. Ne, rekao sam, hoću godišnji, ovo sam teo i to je, ovo je sve što sam ja želeo i dobio sam to. Ali, oh my god, 65 sati je baš puno.